da se bavimo i pametnim kantama i, dakle, separacijom otpada i svemu onom što danas moderna Evropa u stvari znači, bez obzira na sve ove druge političke, visoke političke teme kojima se naravno u procesu bavimo. Prema tome, ja mislim da je ova godina zaista dobar okvir za jedan novi ram koji će se, naših pregovora sa Evropskom unijom. Mi smo spremni, gospođa Miščević je tu i pomoći će mi ako sam pogrešila, ali mislim da nisam, imamo već potpuno spremne tri pregovaračke pozicije, dakle koje su već u decembru bile pripremljene za otvaranje, bile su pred državama članicama. Podsjetiću, to je poglavlje 33, budžetske i finansijske odredbe, to je poglavlje 13, dakle ribarstvo, i poglavlje 9, finansijske usluge koje se tiče, dakle, finansijskih usluga i u sektoru osiguranja i u sektoru bankarstva. Imamo umeđu vremenu, evo radimo intenzivno na pregovaračkoj poziciji za poglavlje 18, statistika, uskoro bi trebalo da bude pred Vladom i da pošaljemo, dakle, pred bugarsko predsedavanje. Radimo i na, mislim, poglavlju broj 4, kretanju, dakle, kapitala, tako da imamo zaista nekoliko važnih zadataka u narednom periodu pred sobom i nadamo se, iako je najavljeno da će biti jedna međuvladina konferencija, ja očekujem da ukoliko postoji dobre volje i napretka, naravno i u nekom reformskom procesu, bi možda mogla i neka međuvladina konferencija i ranije da se održi. Naravno, to je sad stvar jednog, i ne samo našeg lobiranja, već i dogovora i evaluacije reformskog procesa od strane Evropske unije i zemalja članica. U svakom slučaju, Srbija nastavlja svoj put ka Evropskoj uniji, mi i dalje smatramo da je to najbolji ekonomski, politički, pa i bezbednosni okvir stabilizacije.